Braćo i sestre, meni i Ani je danas 2 godine naše veze. Odlučio sam da iznenadim, a i snimim jer smo javno u vezi. Za početak stoji jedna ruža sa 2 Kinder jajeta kao 2 godine veze. Ovdje se nalazi parfem i još jedno glavno iznenađenje. Evo je moja devojka. Nemoj! A zašto gledam? Ovo ti je prvi poklon. Šta je bre ovo? Koje su ovo lepila duže? Ko da se pizza israla? Predivan. I ovo je za tebe. Jao! Sprado sam. Nemoj usta! Nemoj usta, imaš lepilo buraz. Vidi ovo. Nemoj da me ljubiš s lepilom buraz. To nije lepija. Jedan ti je maca, znak naše ljubavi 2 godine. Jel žmuriš? Žmurim. Nemoj još da otvaraš oči. Malo je teže. Možeš da otvoriš oči. Jako! Mokro je peco! Kako je mokro? Ne znam! Buraz, oni su prevaranti, druže, šta su mi uvalili to? Kinder jajeta kao 2 godine veze. Buduća žena valjda. I da vidimo kako izgleda ekstra. Posto ćemo posložiti, ali za jedan privezak ću posebno da kupim ogrlicu, da ga stavim kao ogrlicu. Hvala ti, Stefane. Još koliko godina ćemo biti zajedno? Još 2 dana. Ljubimo vas, ćao.